uređenju prostora uz samu obalu reke Drine, na kom se do sada uz šljunkare nagomilavao šut i smeće, početkom decembra pridružila se i firma Tempest Trade, čije su mašine za eksploataciju šljunka popunjavale rupe koje su se nalazile nizvodno od Pavlovića mosta. Ovo preduzeće, u dogovoru sa mesnom zajednicom Badovinci, i u protekla dva meseca radila je na čišćenju dela priobalja. Čistili smo jedan dobar deo i nastavit ćemo i dalje da čistimo, da dovedemo bar u neko prikladno stanje da može da se nešto zasadi, drvored, bilo šta, da liči nego što je bilo pre samo smeće i šut koji je bacan ovde pored Drine. Imajući u vidu da mi ovde radimo kratak period, a za ovo kratko vreme trudimo se da mesnoj zajednici izađemo u susret i lokalnoj samoupravi, da vidi i ta mesna zajednica da ima neke koriste od ove firme koja se bavi ovde eksploatacijom šljunka na području mesne zajednice Badovinci. Ovom prilikom zamolio bih građane i tad sam ih zamolio da bacaju šut, znači tamo gde imaju rupe. Sad bih zamolio da ne bacaju šut na ovoj lokaciji gde je očišćeno, nego i dalje da bacaju tamo. Polepili smo obaveštenja po selu. Ako treba sve informacije, slobodno zovite mesnu zajednicu, doći ćemo sa vama gde možete slobodno, bez ikakvih problema, da izručite šut, ne komunalni otpad, ne uginule životinje, nego šut, i dalje će se nastaviti da se zatrpavaju ove rupe, pa ćemo videti ako budemo mogli, znači, i da pošumimo ovaj deo, da ovo liči na nešto, da se očisti, da ljudi, ako ništa drugo, bar mogu da prošetaju, do Drine, da dođu, da prošetaju i da vide da to može da bude i lepo, a ne onako kako je do sad bilo.